Ovog vikenda teniski klub Sol 022 iz Šida bio je domaćin prvenstva Open Šid 2020. koji je odigran u okviru kalendara Vojvođanskog teniskog saveza. Zbog obilne kiše koja je padala u subotu tokom poslepodneva, četvrtfinalni, polufinalni i finalni mečevi u zelenom nivou za decu do 10 godina starosti odigrani su u nedelju tokom prepodneva. U ovom nivou učestvovalo je nešto više od 20 devojčica i dečaka teniskih klubova iz cele Vojvodine i Beograda. Prema rečima glavnog sudije Snežane Todorović, turnir je protekao po planu i bez problema. Proteklo je dosta dobro u odnosu na okolnosti vremenske koje su nas zadesile, pogotovo u popodnevnim časovima. Imali smo mali zaostatak u odnosu na planirano. Imamo preko 30 igrača prijavljenih iz skoro svih gradova Vojvodine, tako da je baš sve sjajno. U nedelju je odigran i turnir za tenisere crvenog nivoa predviđen za mališane do 8 godina. Učestvovalo je ukupno 18 takmičara raspoređenih u grupu A i B, a turnir je odigran uz nova pravila. Nova pravila za taj crveni nivo su počele da se primenjuju od pre par meseci, bukvalno. Tako da smo i mi prvi put danas u poziciji da primenimo ta pravila, tako da sve smo se dogovorili uspešno, to sprovodimo, tako da neće biti problema nikakvih. Već narednog vikenda biće organizovan turnir veterana u parovima. Naredni vikend dočekujemo veterane, to je takmičenje parova, odnosno dublova, i tu će biti veliki broj, čak iz inostranstva se najavio da dođu, pošto mi smo ovako da kažemo dobri organizatori turnira. I 17. oktobra će biti turnir do 12 godina. Mi ćemo biti domaćini, tako da očekujemo opet dobar turnir i veliki odziv. U zelenom nivou u kategoriji dečaka pobednik turnira je Mateja Vlajsavljević, član teniskog kluba Spin iz Šida, dok je u kategoriji devojčica najuspešnija bila Staša Terzić iz teniskog kluba Mokrin. U crvenom nivou pobedu su odneli teniseri grupe A.